Petar Savić je 1932. godine imao rešenje za školu kakvu svet nije video. Dakle, to je škola za 21. vek. Niko ne zna za tu školu. Mi tražimo programe iz raznoraznih belosvetskih pedagogija i ne nalazimo ih. Što više primamo tuđe, nama je sve gore. Profesor umire 1993. godine, a ja 1994. otvaram privatni vrtić u Beogradu, misleći da posle primene stvaralačke škole, a to je vaspitanje, pošto ste sad radoznali šta je to stvaralačko vaspitanje, to je vaspitanje i bez kazne i bez nagrade. Potpuno u skladu sa Hristovim evanđeljem. Šta će nam kazna? Šta će nam nagrada? Treba nam granica da postavimo detetu.